pozdrav ekipa, evo nas u novom videu. Malo puše vani, nekih 19 stupnjeva je, ja nisam sam, kao što vidite u sjeni. Pojedinoći ću vam otkriti kasnije, a idemo se malo provozati nekih 20 km, 30 oko Bjelovara, nešto, samo da malo zujnemo. I to je to. Nego jesi ti vidjela da je naš dragi kolega Silvio Radio Moto Adventure prodao svog Stroma? Ne, ozbiljno? Da, da, baš je javio se u komentaru pa mi je bacio bubu u uho. Super, super, da je super. On to riješio. Odlično, jedva da. Jedva čekam, da, isto. Da, baš me zanima, sad smo u iščekivanju njih dvojce, šta će da naprave, šta će da kupe, kako će da prezentiraju svoje nove strojeve, jedva čekam. Da. Kao i mi prvi put, da, ono, kao da, da kupujemo da, i mi da, da. Svaki put je prvi put. svakako ekipa, budemo vam obavijestili kad naša ekipa, prijatelji, kada kupe i budu objavili video, budemo vam svakako skrenuli pozornost da posjetite njihove kanale, da pogledate što su uzeli, kako su zadovoljni, šta su uzeli, kako će prezentirati to. Uglavnom, budete obavješteni sve na vrijeme. Kao da. I mi, ujedno, ne? Sad smo malo stali, pa budemo dali. Da ćemo malo Patriku da proba voziti. Naš. Čovjek je položio. Da, ali još ne smije voziti moj motor, on smije samo voziti do 35 kW. Da, ali malo ćemo mu tak dati da se ispraksira. To da. Brzo će proći te dvije godine, pa će onda polagati. Da, ali nemojte misliti da ćemo dati na svojem. Vozi se na njezinom, ne na moje pokusni kunić. Da, ok, ekipa, vidimo se u vožnji. Evo ga, ekipa, da krenemo. Možeš, Patrik, ti slobodno. Znači, sve kao i u autoškoli. Smireno, bez stresa, bez divljanja, to je to. Nogu mi ne drži na kočnici, sram te bilo. Znači, nemaš nikakve razlike u vožnji koji tamo. Ne moraš rupe zaobilaziti, to je mamin motor. Slađana, sad nema mikrofon, dao sam Patriku. Ok, Paju, pa kako se ti osjećaš? Super. Nije ovaj motor teško za voziti, sam se osjeti se razlika definitivno u autoškoli jer su gume su manje, ovdje su već. Čekaj, a šta si vozio tamo? Yamaha MT-03. Ok, ja te prestižem s lijeve strane, ti samo drži sebe. Znači, noge uvijek tako, uz motor, ne širit pete van ili nešto u tom stilu. Tako imaš bolju kontrolu nad samim motorom, ne? Da. Ok, super. A šta si rekao, da ti je lakše sad njega voziti nego onu Yamaha? Pa definitivno je lakše jer ima više snage i osjeti se da ga je lakše voziti, samo su skretanja malo čudne, nisam navikao jer je veći profil guma. Da, ali znaš šta, malo su tu gume, kako smo ga mi kupili, malo su tu gume starije. Mislim da su 3 godine ili 4, nisam siguran, ove godine ću svakako promijeniti gume. Pa ćemo onda vidjeti, mene zanima kako će biti sa novim profilom. Nisu gume izlezane, nego su jednostavno stare, znaš, nije to više ona forma kvalitetna kao kad ti kupiš novu gumu pa voziš 2 sezone. Da. Prvi ispit si pao, ali tako? Da. A šta da. Je bilo tamo? Točno na slalomu sam treći, čuju sam roku, srušio sam ga. Aha. Znači, nisi uspio ni na cestu da dođeš. Da, ma cesta je najlakša. A sad ovaj drugi put je bilo sve bez greške. Ma sve iz prve, s obzirom da ovaj put je vjetar pupo, mislim sam da će mi vjetar zanjeti, da će mi stvarati problem, ali nije. Je, vjetar je inače problem, veliki. Ali dobro, prvi put dok sam roknuo išao sam sporo. Evo, sad drugi put sam probao što brže riješiti, puno mi je lakše sad. Da, imaš malo veću brzinu, imaš i bolju kontrolu nad motorom. Klasika, koji na biciklu kad ga vozimo. A, lakše ga je upravljati kad ideš 15 na sat, nego kad ideš 2,5. Da. Ajde, super. E, viš koji je to paradoks. Ja kad sam se rodio, mogao sam riješiti A kategoriju. Nisam rodio, kad sam mogao polagat, pardon, krivo sam se izrazio, kad sam mogao polagat, imao bi sve,
A vi sad morate ići stepenasto da dođete do nekakvog, ajmo reći, većeg motora. Mislim većeg motora. S obzirom od kad se otkinuli ovo za auto, još mi je za bezveze postalo. A dobro, šta? Baš sam izabrao Patrik cestu, super. Nego dajte nama kaži, šta se planiraš kupiti? Šta planiram? Šta se planiraš kupiti? Koji motor? Ali ti zapalo šta za oko ili šta? A, ne znam, neki nekada. Neki, definiraj neki. Neka određena marka. Pa ne znam, trebam prvo i ove manje provozati, imam nekog iskustva sa različitim motorima, pa da mogu gledat na šta moram paziti dok ću recimo kupovat motor. Aha. Znači, kupuješ minimalno 10 motora dok se ne odločiš šta ćeš. Pretpostavljam. Ma definitivno ću gledat sve i na YouTube-u šta imaju komentare, red za motor, neke ili tako. Ne, jasno, ali gle, to ti je od osobe do osobe. Nije, ne leži svaki motor svakome. Ok, hvala Bogu, trebalo bi probat, ali, znaš, nisi uvijek u mogućnosti da probaš. Jednostavno moraš kupiti. Šta više preferiraš, znaš, da li neke, da li sportiva, znači ovo što ja vozim. Pa definitivno neke ili sport. Sport je super za ovakve ceste, ali tako? A neću ga tu voziti. Ok, idemo. Joj. A jesam. Sve ok. Ok, sad imamo malo oveće vozilo koje... Gledam zavoj da vidim. Da, ne vidim. Pregledno je. Može. Može. Ne može. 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 Ok, to smo obavili. Ok, znači nekako sportiva. Ali kažem, onak, jesi vidio sad ove ceste, znači tak lijepi motori. Mislim, svi su oni lijepi, ali nije mi to za ovakvu cestu. To ne znam, to će se jedino više osjetiti na sportu, to cukanje i to. Pa ne znam, kuć radi ovih jama, graba i tih, ove ceste što nas okružuju, to mi žao. To bolje krosericu nekakvu kupiti, da se vozi. Evo nas ekipa, sjeli smo na kavi i da čujem prvi utisci. Pa super, nije, mislio sam da će mi kvačilo, da će me cukat uopšte, ne cuka. To sam zadovoljan što mi je odmah leglo sad, eto. Motor po motor, lagan za vozit, puno lakši od 0.3. Yamaha. Ok, ja je nisam probao vozit, pa ne bi on trebao biti turbo lagan. Koji Yamaha? Da. Pa osjeti se u zavojima kako me ispravlja motor, mislim osjeti se da su kotači veći na Yamahi. Na Yamahi da su veći? Na Suzuki da su veći, na Yamahi su manji. Ali već sam se i na to sam navikao, tako da nije me. Ma nije, samo treba se uhodati, ono, upoznati malo stroj i onda će biti ok. Kak je mama zadovoljna sa sinovom vožnjom? Super, lijepo, baš sam zadovoljna, već smo se mi vozili. Okay. Mislim, za sad vozi onako i oprezno i to sad je zato što je s nama ili kak, ali ok. Ugradit ćemo ja GPS kad bude išao solo, pa ćemo mi onda sve to vidjeti, šta i kako. Ok, ekipa, vidimo se možda još na putu. Ako se ne vidimo, pretplatite se, lajkajte i stisnite zvonce. Da, vidimo se u nekoj drugoj avanturi, ako ne i prije. Nakon ovog pjeva, ili? Ma, tak. Da, ni ja se ne sušim. Dobro, nije. Ali cesta je lijepa s ove strane, puno ljepša nego s one strane koje smo išli. Uglavnom, Patrik, kako si ti zadovoljan sa svojom vožnjom? Sa svojom vožnjom, super. Nije mi. S obzirom da si ovak dugo vozio. Misliš na relaciju dugo? Relaciju, da, ne mislim grad. Grad da, je... Pa niš, ni ruke mi se ne hoće, ni ništa. Grad je sranje za vozit. Grad treba kupiti skuter i bok. Nego, hoću te pitat još, to jest ne pitat, nego dati savjet. Moj savjet je da prakticiraš
100 od 100 zaustavljanje na stopu. A da, da, da. Tisuću gledanje mrtvog kuta i gledanje retrovizora prije bilo kakvog pretizanja. Davanje žmigavce. To su ti moje nekakve smjernice da budeš ono siguran. A za vožnju, gled, treba sjest, laganica, vozit, ne divljat, bit pametan i to ti je onak nekako... I ostalo može... sve doći, da. Da, ostalo sve sjednem na svoje mjesto. S vremenom. Ne mogu nije nešto pametarit, imam praktički tek cca možda 30, ma ne, cca 30.000 km u ove dvije godine što smo napravili ja i mama, to jest mama i ja, ali ajde. Eto, tu može biti malo šoderića. To je to, ja šta vidim, mogu ti reći da sam zadovoljan s tvojom vožnjom, ono nemam ti šta. Pa nije mene strah, mislim ja znam već u autoškoli koliko sam se naginio zbog osmice. Da, da, da. I do tud sam siguran, preko toga pređem gotovo. Da, da, razumijem. A to s obzirom da je to bilo doslovno baš. Sve razumljivo. Jer može, ne znam, može na velikom lakše prolaziti sporo osmicu nego na malom. Ba morao sam mu dati gasa i baš se nagnuti i rješavati brzo. Ha ne znam, meni je bilo komplicirano na manjem, na većem 650 stromu mi je bilo turbo lagano to odraditi. Recimo, znaš, ne znam, da li je to koncepcija motora ili čega, stvarno ne znam. Uglavnom ekipa, evo, naš Patrik, naš sin je položio. Želimo mu svu sreću i pamet u glavu, pazi taj zavoj, tu imaš odera. Želimo mu svu sreću u moto svijetu. I ekipa, vidimo se u nekom drugom videu, u nekoj drugoj avanturi. Nadam se da bude uskoro i on se priključio i vozio s nama zajedno, pa ćemo onda dalje. Pozdrav!